U redu. Uh, što se tiče uh, čudovišta ili ti, ajde, stvari koje nisu toliko ovaj, poznate na zemlji, ljude jako zanima da li postoje čudovišta kao što su Lohnes čudovište ili Bigfoot ili šta još ima, znači, Pekabra, Drekavac. Problem. Uh, problem je što ljudi imaju pogrešnu terminologiju za njih. Znači, to su najnormalnije životinje kao i dinosaurus i sve drugo što je postojalo samo što ih mi zovemo čudovišta, a ne životinje iz nekog razloga. I lenjevac, i žirafa, i slon, i svi su oni životinje, samo drugačije izgledaju. I zašto onda dinosaurus ili Loch Ness ne bi bio životinja? To je modovana verzija neke, neke ogromne ribe ili kita ili bilo čega, nije bitno. Kornjače. Znači, zašto recimo tajne službe, ako otkriju tako nešto kriju, da to stvarno postoji? Da, jer pazi, obično su to poslednji primerci ili izumrete vrste i sto vrste izumre na dan. Znači svakog dana, znači evo ja, prođe jedan dan, izumre sto njih. Tako da to i, je i važno i nije važno. Važno je u smislu da mi imamo jeli, podignutu svest o tome da i nemoj mi da izumremo, vidi kako su ovi izumreli. Znači mi moramo na njihovim greškama da učimo kako su oni izumreli da mi ne bi izumreli. Je li to logično? ima smisla. A za... vidim zašto... kez na faci. <laughs> zašto se onda ovaj, toliko, toliko ljudi bavi time pronalaskom Bigfoota i zašto je to bitno? Pa pa gledaj, ja to vidim kao hobi. Meni Bigfoot kao Bigfoot nije bitan, ali ako ga sretne biću ću fazano, ej, mahnem ti, čao, cool si. Zato što to ti je isto kao da tražiš zmiju u, u plasu sena, znači to je jako teško naći. Znači, Ja, ono, ne znam, ne znam koji je point toga. To je isto kao što uh, ljudi traže ljude, ljudi traže životinje, alieni traže nas, mi tražimo njih. I mislim da je to gubljanje vremena Svi i da svako traži. treba da se... Da, I da svako treba da gleda neka svoja posla, a da to, taj susret, bude ili slučajan, ili uh, da ima neku svrhu, a ne da to bude main cilj, ili ti glavni cilj. Ti si bi ovde poslao jednu fotografiju koju si želao da pokažem, da, da popričamo o tome. To su ove stepenice a, navodne koje su koristili ljudi pre nas koji su bili značajno veći i, i razvijeni. Šta možda nam kažeš o tome? A, po pa to tu su ovi džinovi ili ti džajanti. Oni dokazuju da, na primer, a, ti što su nađeni arheološki nalazi džinova i kostiju na zemlji itd. Te stepenice I strukture, znači su prevelike za nas, a taman su za njih. Ali evo sad... ja na ovoj slici, kada gledam kao ove velike stepenike, vidim da su veći bukvalno po 2-3 metra od čoveka, a onda bukvalno da. na 2 metra od tih stepenica nalaze se male stepenice za ljude. Mm, to Normalno. su ljudi dodali te stepenice, to je reworkovano, znači to nije postojalo, to su ljudi stavili kako bi ljudi mogli da idu tu i da se slikaju, da prelaze, da bi radili scaling, da upoređuju koliko su te stepenice bile veće od nas. I, na primjer, kad smo već kod skrivanja, Darwin je svojom teorijom pokušao da sakrije da su nas anonaki napravili po uzoru na sebe. I sad, pa kad su ga provalili, onda je sve propalo što se tiče evolucije i onda slučajno su agencije tajne našle onda i sive i Zeta, i retikulans, to je njihov naziv kao ovaj, stručan medicinski u rozvelu 47. pa je Pentagon te kasnije skontao da su to slave rasa koja služi reptilima kao sirova radna snaga. Nešto kao crnci u Americi što su radili sa pamukom na 40 plus stepeni za belce. E, isto tako i ovi. Tako da ima ih mnogo, da ih ne nabrojam, Sad sve koga zanima neka istraže tako da to je zbog toga tako. Kako I na primer zamisli da je Darvinova teorija ražna, a kad vidimo toliko sličnosti između vrsta i kad malte ne možemo možda da svedočimo i za našeg doba evoluciji. Naše doba je znači po mojim saznanjima mi smo sedma ili osma ili šest sedma ajde da kažemo generacija i mi smo reworkovani. Znači, više puta se čovečanstvo obnavljalo opet i opet i opet i svim tim mutacijama i novim civilizacijama, na primer sve civilizacije pre nas koje su živele i sve koje će živeti posle nas će biti drugačije od nas i to je normalna stvar. I zamisli ideš u školu, imaš raspored biologija, veronauka i sad jedan ti kaže da si nastao jer je tvom čale tu puku kondom i da je sve nastalo iz velikog praska, a drugi ti kaže da je Bog stvorio sve i znači da bi smo došli do neke ajde sredine ili ti objektivne istine, znači cije te traj hardovala da prati porodično stablo maksimalno do gore, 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 koliko može i kada je dostignut limit trebao nam je eksterni help od drugih bića, zato što ti ne znaš ko je taj čovjek što imao DNK pre 20-30 hiljade godina, ti ne znaš kako je to biće izgledalo uopšte i zato mi nismo sigurni ko nas je napravio, ali kruže priče da su to najstari ti grčki bogovi, ta Diana i da je kreator u stvari žensko, a ne muško kako se priča. I sad to je to što mogu da kažem u vezi toga i cela ta evolucija uvek kad mi pratimo kako što više pratiš to porodično stablo ko je koga kreirao, ko je koga napravio Anunaki nas, njih su neki drugi, sive su napravili reptili, reptili su od uvek ovde na zemlji ispod Krius i sve, imaju tri baze ovde imaju u Denmarku imaju gde još imaju, imaju u Bermotskom troglu itd. Znači oni se kriju i jednostavno mi ne možemo da ih nađemo ako oni nama ne dozvole da ih mi nađemo. Sad možemo da se vratimo na hakovanja, možeš i da pitaš bilo šta ostalo, pošto dobili smo dosta primetbi da se manje priča o hakovanju, a više o Pa mislim, mi možemo da pričamo o čemu hoće ljudi mogu da daju primetbe, da. ti si ostavio ovima hakerima test pa će definitivno <laughs> da, to da oni ako pazi ako ti hakeri što ne pro... ako provale taj tu zagonet kako ne budu zadovoljni onda stvarno ne znam da no da bi ko bio zadovoljan znači to je najbolji mogući poklon koji se mogu da ostavim publicly na YouTube-u i sad to je jedan od ja mislim znači pazi to je znači to je presedan ja se ne sećam da iko ikad pravio neki takav test na Balkanu ili možda i šire da ostavi test ljudima svoj svoju dokumentaciju ili bukvalno tajne otkrivanja svega svih istina a da ljudima ostavi bukvalno jedan praktičan zadatak koji treba da reše da bi došli do toga i da im određeno vreme i određen broj ljudi koji će se da kažem prosvetliti. E pazi sad, Uh, istina je ono što si ti rekao u prošlom klipu da službe koje se bave kontrolom informacija podmeću i lažiraju trećinu ukradenih papira koji hakeri nađu. Međutim, nije to problem. Lako će mozak filterom prepoznati šta je bejta šta nije, pogotovo taj haker koji se muče da dođe do toga. Znaš, bitno je da se zna da su ostalih 60% istina, a ovih, ovaj materijal što je 33% fake, to nema veze. I zato, na preturanje po tome može nekada biti čak i zabavno. I zato je to ono čar toga. Eto, definitivno će ljudi imati šta da rade. Ja, nažalost, neću stići danas da objavim ovaj video, tako da će on ipak imati dan manje. Šest dana, pošto će mi trebati po prviču puno vremena da updateujem, ovaj, da uploadujem video i da izrenderujem. A ja sam za kraj tebi spremio još jedno pitanje.